Život nije borba za bolji status, više novca, bolji auto ili bolje radno mesto. Život je borba za život. Postane nam to jasno kada čujemo teške životne priče i one u svima izazovu onu najlepšu ljudsku osobinu – humanost. Upravo tu stranu pokazuju poslednjih dana svi stanovnici opštine Stara Pazova. Svako daje koliko može, samo da petogodišnji Stojan Radeka ne bi bio uskraćen za srećno detinjstvo i odrastanje. Pazovački slikari okupljeni u Udruženju likovnih umetnika Stara Pazova uradili su ono što najbolje znaju. Organizovali su humanitarnu likovnu koloniju. Na veliko zadovoljstvo i zaočekivati je bilo, znala sam da će se najveći broj naših članova odazvati. Tako da aktivno je danas bilo 17 članova ULUSP-a i četvoro ili petoro, sad nisam sigurna, je poslalo rad jer bili su sprečeni da dođu. U organizaciji je finansijski pomogla mesna zajednica Stara Pazova. To je jedna od akcija i pomoći mesne zajednice Stare Pazove. U ovome vidu smo sada pomogli likovnu koloniju Stare Pazova, umetnike, i sav prihod ide za pomoć u lečenju za naših dečaka, sugrađanina, i sve što se ne bude prodalo u današnjem danu organizovat ćemo jedan dan isto da se sve, do jedne slike da se proda, da ide za pomoć. Ovo nije prva humanitarna kolonija Udruženja likovnih umetnika Stara Pazova i u umetnicima izaziva velike emocije. Više puta sam učestvovala i uvek ću učestvovati. Male su to, ali možda treba što više nas učestvovati, pa nadam se da će se skupiti taj novac koji je potreban za to dete koje stvarno treba novac. Treba pomoći koliko god može. Da li lično, da li radom, pa se proda slika. Za mene je to strašno kad znam da je dete bolestno. Meni je najstrašnije, pošto sam ja radio sa decom i malom i velikom u školi, meni je najstrašnije kada mlad svet odlazi sa ovog tla. Iako je najniža cena slike bila 600 dinara, posetioci su, cenivši rad umetnika i znajući da će na ovaj način pomoći jednom malom dečaku da ozdravi, plaćali i više.